Za Miloša Ćosića, vlasnika istoimene vinarije sela Vitkova kod Aleksandrovca, 2019. je godina velikih uspeha. Prvo i najvažnije, jedan od njegovih sinova diplomirao je pre nekoliko dana na smeru voćarstvo i vinogradarstvo Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu, a drugi naslednik, što bi se vojničkim rečnikom kazalo, broj sitno na tehnološkom smeru istog fakulteta. To je garancija da će se vinarska tradicija ovoj porodici, duga nekoliko decenija, nastaviti i sa mlađom generacijom. Iako je to dovoljno da ovu godinu pamti po dobrom, za Miloša tu nije kraj spisku dobrih vesti, jer je, kažu župi, ove sezone grožđe dobro ponelo, a i kvalitet je vrhunski. Godina je išla na ruku što se tiče vinogradarstva, znači poželeti samo takvu godinu. Vinogradi i priroda su odradili svoj deo posla izvanredno. Procena šećera je izuzetno visok, znači ovo što smo do sada brali grožđa, deo tamljanike kretala se procena šećera od 23 do 24%. Kiseline su usklađene sa 7 do 7,5, pH 3,5, znači potencijala za preradu grožđa imamo odlično. Kažem, vinogradi su odradili svoje, sad je na nama da mi u podrumu odradimo naš deo posla, ali kad takav potencijal imamo, znači može da očekujemo jedno vrhunsko vino posle toga i vrhunsko uživanje u njemu. Da je ove godine grožđe u župi vrhunskog kvaliteta, potvrdio nam je i jedan neobičan prizor. Naime, dok smo sa našim domaćinima snimali razgovore u zasadu muskat ruže, sorte grožđe, koju u Srbiji samo ova porodica ima, njihov porodični ljubimac, mešanac Leo, u slast je zobao dozrelo zrnevlje, slatko kao šećer. Ova porodica u svojim zasadima neguje i internacionalne sorte grožđa, poput Sauvignona i Cabernet-a, ali se sve više okreće do skoro zaboravljenim domaćim sortama. Dragan, novopečeni inženjer voćarstva i vinogradarstva, nam je najavio i podizanje novih zasada sa autohtonim sortimentom. Mi u planu već imamo još podizanje nekog vinograda i ovde u Vitku i u jednom obližnjem selu, dakle nam je majka. Već imamo pripremljeno zemljište, planiramo tamljaniku da podižemo, pošto nam je to potrebno, to nam ako ide dosta, pa vidjet ćemo šta ćemo pored toga još. Mi imamo od autohtonih sorti tu jagodu, koja je, mogu da kažem, zaboravljena. U župi imaju samo dve vinarije, mi smo jedna od te dve. Radimo na proširenju nje, sada smo zasadili još 10 ari nje. Za sada imamo 300 boca na godišnjem nivou, dok ne stigne u puni rod ovih 10 ari. Takođe imamo i jednu sortu koja je jedinstvena u Srbiji, to je muskat ruža, to je roze vino. Nju smo dobili greškom iz Italije, Kalemove, mi smo poručili muskat bianco, oni su nam poslali muskat ružu i kada je stigla na rod, mi smo videli da nije belo grožđe nego roze i onda smo pozvali Italijane i pošto je bila njihova greška, dali su nam odštetu 4000 evra i Kalemove koje smo tražili, sada smo jedinstveni po njoj. Zašto su tamjanika, morava i jagoda tržišni aduti župskog vinogorja? Veliki potencijal u tome, zato što u svetu nemaju ljudi da probaju takve ukuse, takve mirise. Znači, mnogo njih koje je ovde došlo prvi put se sreću sa takvim mirisima, sa takvim ukusima. I vrlo je interesantno i njima to privlači veliku pažnju, pa oni se čak i grabe to da kupe. Milan, budući tehnolog, kojom je ostalo samo još 3 ispita do diplomskog, bit će odgovoran da od grožđa iz njihovih vinograda do kupaca stigne vrhunsko vino. On ipak smatra, a sa tim se slažu i ostali ukućani, da ne treba odustajati ni od provereno dobrog internacionalnog sortimenta. Držat ćemo i jedno i drugo, verovatno. Pre 2 godine smo zasadili novi zasad morave koji se nalazi na 1 hektar. Znači, sledeće godine će da bude prvo vino proizvedeno od nje. Sledeće godine se očekuje da ima rod, ove godine ima za probu, pa vidjet ćemo, sledeće godine radimo tu moravu, znači tamljanika je već postala dosta popularna, nju ćemo raditi, poznati smo i po Merlovi, po Kabernetu, tako da sve ćemo to nastaviti, znači, ali to je neki krug koji će da radimo, znači ništa, neće možda više od toga neke nove sorte da uvodimo, uglavnom su to te koje ćemo se truditi da poboljšamo i u tom krugu da poslujemo. Budući da su se čokoti morave dobro pokazali i u organskoj proizvodnji,
Ćosići razmišljaju da deo svojih vinograda sertifikuju i za organiku, a mlađi naraštaji u porodični biznis unose i svoju viziju. Prvi planovi su nam da napravimo neki vinski turizam, neko možda dva apartmana, neke sobe, tako nešto za prenoćište gostiju koji dolaze. Pitali smo mlade inženjere da li tata sada više sluša i uvažava njihove stavove ili je, kao što je to u Srbiji uobičajeno, glava porodice i dalje neprikosnoveni autoritet. Na to nam sa pomalo stidljivim smeškom odgovoriše, jer ipak tata je tata, da je u porodičnoj vinariji dogovor i sloga najbolji recept za uspeh.